Gospodin Ćeriću, teško vas je naći. Vi ste sada u penziji. Rekao bih da, pretpostavljam da živite mnogo mirnije nego što ste živjeli dok ste bili u sindikatu. Živite u Kostoru, u svom selu, bavite se poljoprivredom. I boga mi, jedva sam uspio da vas ubedim da dođete ovdje, jer smatrate da u vreme kada ste govorili, da ste govorili ono što je po vašem mišljenju, a vi ste odličan poznavalac zakona, jedino bilo moguće. Dakle, vi poštujete radnike i pre svega zbog njih ste došli, a to je, oni su pitali, propala privatizacija, otišla Mojca, otišla Ahamura, neko im je rekao dobit će socijalni program, ostali su bez toga, kao i bez mnogo toga drugog. Pa upravo tako. Znači, ja sam uvek govorio da privatizacija da, ali da je u interesu i radnika. Nažalost, mi smo imali pljačkašku privatizaciju i to sam ja prvi govorio da se radi o pljačkaškoj privatizaciji i da je gro kupoprodajnih ugovora raskinuto i da su radnici ostali bez ikakvih prava. A to što se tiče socijalnog programa za radnike koji su prihvatili da ostanu nakon kupoprodaje, i to mora da naglasim, lepo ste rekli da sam poznavalac zakonskih propisa, ne radi se, zakon o privatizaciji je bio tada jasan, govorilo se o prodaji kapitala. Prodat je 1. maj Nicoviću i tada je prodat kapital. Tako je. Nakon raskinutog kupoprodajnog ugovora, vlada je zaključkom, znači vladala zaključkom, prodaje se imovina. Kad se prodaje imovina, svi radnici faktički ostaju bez posla. I zato je moj lični stav bio da prilikom potpisivanja izjave o socijalnom programu, bilo je 4 opcija, davno je bilo, da ih ja sad ne ponavljam, ali ja ih znam koje su. Dobro, pomenite ih, jer neki pominju 2 opcije i tako da. 4 su bile. 10 prosečnih zarada ako ima više od 10 godina radnog staža. Tako. 300 eura po godini radnog staža. Ko ima još 2 godine do penzije, otpremnina i na tržište rada. I zadnja opcija, ukoliko radnik ili radnice imaju 5 godina, bilo po osnovu starosti, bilo po osnovu radnog staža, do 5 godine primaju novčanu naknadu. Novčana naknada je iznosila broj meseci puta prosečna zarada u Republici, uvećana za 60%. To su 4 opcije, radnici su mogli da se odluče za bilo koju opciju. Međutim, moj stav je bio da svi radnici uzmu socijalni program i prilikom povlačenja od strane kupca, država uplaćuje 5.000 evra. Samo da, izvinite, da izađu i da uzmu socijalni program. I tako da se nađu na nacionalnoj službi. Tako je. I povlači se sa nacionalne službe, država 5.000 evra. Povuku 800 radnika puta 5.000 evra, 400.000 evra država upumpava u Mojcu. U Mur. Da, Mura, kako se zvala, već smo i zaboravili, 11 godina je prošlo. Mojca, Flegar je Gazdanica. Znači, šta je država uradila? I to što sada pojedini rukovodioci koji su još uvek u 1. maju ili bivši finansijski direktor kaže za njega je priča završena. I za mene je priča završena. Ja stojim iza toga, jesam da sam za radnička prava, ali ja kao sindikalista nikad nisam radnicima rekao da imaju pravo, ukoliko pre 3 godine firma propadne, da imaju pravo na socijalni program. Ko im je to rekao, mogu da se njemu obrate. Ko je pregovarao, vi znate da sam ja bio trn u oku svim vlasnicima, sa Rodoljubom nema razgovora, zato što sam ja tražio striktno poštovanje zakona i kupoprodajnog ugovora. Dobro, Ljubomir Sotirov, koji je korektno prihvatio da govori, vi ste me uslovili, neka neko iz 1. maja tadašnje kaže, pa ću ja da dođem. Ljubomir Sotirov je rekao da su oni bavili statusnim stvarima sa Mojcom, a da su
evo kazat ću, Zoran Živković i Gile Živodinović išli u Beograd na pregovore. Isti taj Ljuba Sotirov je morao da vam kaže da je, jesu oni pregovarali o prodaji imovine, sindikat o socijalnom programu, ali sastavni deo kupoprodajnog ugovora je i deo socijalnog programa. Prema tome, on zna da li radnici imaju pravo, kao što kažu da im je obećano.